Ne, pre nego što pročitam, neka neko samo ode do Miljane da vidi ovaj prehlađena jako je pluća bol. Dragi za, pa ste, ljudi, ovo je jako ozbiljno sada. Dragi za drugari, dobro jutro. Prijatan i ugodan vam dan želimo. Pozdrav veliki šef. Miljanu, ne, stvarno izgleda pluća je jako bolest. Kasne ćemo da šta da jedemo, brate, hrana? Polako, nećete umreti. Rekli sam. Šta je bilo? E, baš ovo. Šta je bilo? Brate, spavaju do 3 sata svaki dan. Ja se nisam opukao, ljudi. Da, to, i onda u 7, ovi su ti ležu u 7. Ajde, šta da jedem? E, sad li isti ti ljudi koji spavaju do 3, ležu prvi u 7. Nema ni pojma.